Međutim, kada bismo vratili priču na bolesti, jer to ljude veoma zanima, neko ko ima hronične bolesti, tu su kardiovaskularne bolesti, neurološke bolesti, razne zapaljanske bolesti, endokrine bolesti, mnogo ljudi ima Hashimoto tiroiditis, dakle ima bolesnu štitastu žlezdu. Imamo tri vakcine. Negde su se pojavljivali tekstovi da određene grupe pacijenata treba da biraju prema tom svom tipu bolesti i vakcinu. Kako sad, recimo, svi ti ljudi koji imaju hronične bolesti da se ponašaju? Treba li da prime vakcinu ili ne? Pacijenti sa hroničnim bolestima su u velikom riziku od teške komplikacije COVID-a i zbog toga bi oni svakako trebali da se vakcinišu. Sad, imamo i tu jednu nezgodu. Izvinite, a kojom vakcinu? Jer to je ostavljeno, kako da kažem, na izbor. Ostavljeno je čitaocu na volju. Znači, to je jedna, da kažem, nezahvalna stvar i za mene kao lekara da preporučim, a još manje za čoveka koji treba da se opredeli. Prosto je odgovornost prebačena na tog osobu koja trijažira pacijenta i pacijenta. Sad, možete da se pitate, pomenuli ste neurološke pacijente, znači u onom uputstvu za Sinofarmovu vakcinu stoji kao mera predostrožnosti da treba biti oprezan kod neuroloških, progresivnih neuroloških bolesti. I sad šta to znači? Bolesti koje tokom života dovode do progresije, praktično neizlečive neurološke bolesti. Kao Alzheimer? Alzheimerova bolest, Parkinsonova bolest, multipla skleroza. I tu su... S druge strane, imamo jako opasnu situaciju da ako se taj neko razboli, svaka infekcija, recimo kod osobe sa multiplom sklerozom, može da dovede do novog ataka.